pevač Peđa Medenica trenutno se nalazi u epicentru skandala od kako je učesnica Elite Jovana Cvijanović otkrila da je sa njim imala aferu koja je trajala, kako ona kaže, iako je on oženjen, a romansa im je pukla kada je ona saznala da mu je supruga u drugom stanju, a da je on trudnoću sakriva od nje. Pevač se tim povodom nije oglašavao za medije, a njega smo uhvatili na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu u trenutku kada se vraćao sa nastupa. Peđa je sve vreme bežao od kamera i išao je pokrute glave, a na pitanje kako komentariše to što Jovana priča da su imali aferu, pevač je progovorio jedva čujnim glasom. Šta ti misliš? Glupost, teška, neću da komentarišem, rekao je kratko Peđa.